I pozdrav svima ljudi, moje ime je Aleksa, osnovni klip, a kao što vidite danas igramo Fortnite. Pa ja sam tek početnik, znate, sa YouTube-om. Pa molim vas ostavite like, share i subscribe. Pa da ne smaram toliko. Ajmo u video. Došao smo u Dirty i izgleda da nema nigde česta. Dobro, idemo u ovom dvora. I samo da vam kažem, to što sam default ne znači da ne znam igru. Znam dobro da igram, ali neću sad da se hvalim kao najbolji sam igrač na svijetu, ja sam bolje tipu, a naravno da nisam. Pa ako hoćete da igrati sa mnom ili protiv mene, kako god, samo mi u komentarima pišite vaše Epic Games ime i ja ću vas dodati. Neću naravno baš sve koje vidim. Neću sve koje vidim, neke ću. Pa sad ja, pa da ne smaram opet. Šalim se ljudi. Samo krenim, samo nastavim s videom. Malo sam pogrešio. Malo. Ne, to sam ono. Ja, lada je ovo... Ne. Dakle, ovo tu. Lada je ostalo ovo od TNT. A ne, ovo mi se učinilo da piše ono bull, kao TNT. Izi drugi se zove četiri. Tactical SMG, dobro, samo malo. Samo neku rakicu. Neka sam. Ne, assault. Idem prvo da otvorim chest pa ću zati assault ako ne dobijem ništa. Dobro, brst sam dobio i onako idem po assault. Ajde, uzet ću kola. Samo da vam kažem, bolje nikom ne preporučujte da ide samo u kola u vrt. Jer eto, vidite šta će se dogoditi. Nećemo ići uopšte. Ili će me slupati ili nešto. Ili će eksplodirati auto pa ćemo dobiti fall damage. Ne fall damage, ovaj sam damage. Ali neki lik sad ladno je umro, pao sa 14 metara. To je Fortnite baš malo. Nije jako malo. Ali možda ne odavde. Manje. Da sam da šakrem tu buš da vidim koji imam challenge. Ne, to je pogrešno drugo. Ovako idem u nedelja 2, na primjer. Seven chest in Salt Springs, Elimination Authority, idem ja zbog zore. Pa ljudi! Šalim se. Kad
Sad je preostalo 30 likova, 29, a ja imam ovakav but. To je moj pas. Jedno je lama. I stići će me ovaj izvor. Samo neću ciljem da se usporim, sam ću ovako ispati. Lama. Da ne moram sad. Tamo vam da ne razvijem. Lost this in the storm. Jedan lik sad umro u zoni. Sad kad ja dođem do ovde, zona će opet krenuti. 100%. Dobro, neće sigurno, ali brzo će mi stići. Neće sigurno uspjeti skroz do liku ovde dođem. Neće like ubio opet. Ne vole, izašto sam vidim tamo neki loot, izgleda da će nalutati, nalutati. Da vidim sad kakav loot. Ja nisam hilo ni full. Ja nisam ni gledal, nisam ni obraćala par. Ni koga je izbatila, ni ništa, ni gledala sam samo ušao poruka 100 komada, rekao, u, rekao, mora da se desnilo. Imam sad dosta dobro materijala, mada mogu bi da imam još. A baš me zanima šta je ona imala. Valjda mi neće stići zona. Za 35 sekundi ja mislim da ću uspjeti. Evo ga helikopter. Baš kad mi ne treba sad neki lik, dođe mi neki lik. Inače, ljudi, samo da vam kažem zašto ja nekad tako hodam kao noob. Zato što mi je drug kad igrao Fortnite tu kod mene, on je nešto isčačkao dok je igrao, pa mi sada moram da kliknem. Spajdem sad s ovim likom jer moram da idem u zonu krenuo. Šta bi ono znači? Što se nalio to? Ne možemo sa pobednicom.
nego sam se šokirala. Jebote, ona se nije makla. O da. O da. Da joj sad, vidi. Sad joj da, zato što se zaposlila, znaš. I da, sad, mislim, kakav debilizam. Pa mene bi bilo... Kako nije? Pa nije. Pa nije. Pa nije, zato da... Nije. Ma nije, ne bitno. Da. Jesi je pitala šta si malo targeta? Nisi je pitala. Tak, to se tamo te lukuje. Ma da, lukuje. Ajde. Ajde. Wolverine Klaus. Ajde, Judin. Shines. Moram da nađem bolji shotgun. Bolju shotgun. Kako bi neki rekli. Vidite koliko bi se dosta bi šlo. Likova je ostalo. Ono sad kad bilo game. To bi bilo peti solo game. Ne igram ja ljudi dugo Fortnite. Uopšte. Baš mi mriga za onog lika i da mi želi. Ja, lik opet. Ja da hitu sam ga. Ljudi, ovo je bio kraj videa i ćao.